Ja sam Milova Tanović. Rođen sam 3. jula 1937. godine u selu Ivanovcima, u Šumadiji. Osnovnu školu sam završio u istom selu, a niže razrede gimnazije u jednoj varošici 7 km udaljenoj od moje kuće. 4 godine sam prevaljivao peške po 14 km. Po snegu, po kiši, po blatu, mi, seljačići, niže gimnazijalci, vukli smo se u kolone, dosađivali se, krali orahe i šljive i čitali u hodu. Čini mi se da sam tada i napisao svoju prvu pesmu. Godine kasnog detinjstva, od 1946. do 1953. Proživeo sam u teškim, mučnim prilikama. Porodica siromašna, nas mnogo braće, otac strog, prestrog. Krajem leta 1953. godine odlučio sam pobegnem od kuće. Profesor matematike, kome su se svidjele moje prve pesme, dao mi je novac za voznu kartu i poželao mi je srećan put. Iste te večeri stigao sam u Beograd. Bilo je leto, a leti seoska deca idu bosa, pa sam tako i ja. Prolaznici su mi se čudili, a ja sam se čudio njima. Ipak, od prve moje zarade kupio sam cipele. Nakon gimnazije upisao sam filološki fakultet na odseku za francuski jezik i književnost. Godine 1959. objavio sam svoju prvu zbirku pesama, Kako spavaju tramvaj. Svoje pesme namenjivao sam deci, a i njihovim roditeljima. Poema Dečiji zakonik, tu sam istakao obavezu roditelja da obezbede deci lep i bezbrižan život. Ja ne pišem samo poezije, već pišem i proze, eseje i književne kritike. Godine 1969. objavio sam zbirku Furunica i Ogunica, Rodna godina 1972. Poljski miš 1979. Sjenke oko kuće, Šta sunce večera i mnoge druge. Od 1984. godine živim i radim u Francuskoj. U dva navrata kao lektor za srpsko-hrvatski jezik u univerzitetu u Poitiersu. Od 2000. godine član sam Srpske akademije nauke i umetnosti, a od 2018. sam redovni član.